Poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije. Radim uživo Vanja LS podcasta. Sada imamo specijalno zadovoljstvo da nas je ugostio, zapravo mi smo u gostima, kod Mihajla Ulemeka u Staroj Pazovi. Mile, hvala velika na lijepom dočeku i zaista na sjajnoj atmosferi ovdje u Pazovi kod vas. Hvala i vama što ste došli. Uvijek rado viđeno lice, evo po prvim komentarima Ljubinka Stamenković i mnogo je takvih, ali ja sam samo njen izdvojio komentar, kaže neka te Bog poživi takav kakav si. Mile, ti si prototip pravog Srbina, ono što kažeš, ono što većina Srba misli, a ne smije da kaže, a pogotovo ovi na vlasti. Da krenemo, Mile, u početku emisije, upravo od ovoga što smo neformalno pričali ranije. Kakva je razlika između Jugoslavije u kojoj si ti najduže živeo, između Slobinog vremena SR Jugoslavije i ovog današnjeg vremena? Pa će da nam kažeš malo i penzije kakve su bile, da uporedimo to sve, jer mlada generacija živi u iluzijama što su im babe i djedovi pričali o Jugoslaviji, o starom vremenu. Pa vidi ovako, jako velika razlika, razlika je kao dupe i oko. Šta ko misle u Jugoslaviji, ja ne znam. Ja znam na raspadu Jugoslavije da su mnogi profitirali. Ja sam, nažalost, glup za te stvari, pa nisam profitirao. Nije mi žao, neće mi nikad biti žao. Ja ne smatram sebe siromahom, ne smatram sebe ni trulim bogatašom. To je opet neka posebna priča, ali Jugoslavija je bila po meni jedna lijepa država. U Jugoslaviji si ti mogao da zaspiš na parkingu između Novog Sada, Beograda, između Beograda i Zagreba, kod Adaševaca ili bilo gdje, da se parkiraš na parking, da spavaš. Čak i ako zaboraviš da zaključaš kola, nije bio problem, niko ti otvoriti neće. Mi smo u Pazovi imali mali problem, ako zaspi neko u parku, imali smo Zorana Župeca, dobar jedan dečkić, ali lopo. Što ruke, oči vide ruke, odnesu. Tako da on gledao je babe da opljačka i dede što šetaju po parku, ja sam jednom, sunce bilo, ja šta sam radio u parku, koga sam čekao, ne znam, i zadremao sam. Kad sam se probudio, dinara Božijeg u džepu, nisam ja nikad mnogo imao para u džepu. Šta je bilo? Pitam ja, ko je mogao? Kaže, prošao je Župec, onda nema problema. Nisam ga ni jurio, nisam ga ni prijavljivo, jer prvo nisu bile velike pare, drugo, svi znamo da je on bio lopu, ali to nije bio lopu kao danas što su lopovi. Ubijaju babe i dede penzionere za 500 evra, za 1000 evra i šta ti ja znam. To su bili sitni lopovi. Recimo naši, da kažem, cigani, za njih kažu lopovi. Nijedan cigan neće ukrasti koliko mu ne treba. Njemu treba danas da napravi ručak, on će ukrasti od komšije kokošku i napraviti ručak i zdravo. Neće ukrasti dve. Šta će mu dve, ko će da rani onu drugu? Nema on potrebe za tim. Znači, u Jugoslaviji je bilo malo lopova. Ovi koji su bili, nazovimo, danas se zovu kriminalci, to nisu bili kriminalci, to su bili mangupi, tipa Giške, Arkana, Ćente, Ćatane, Ljube, Zemunca i šta ja znam, to su bili mangupi. Znači, to nisu bili kriminalci, to su bili mangupi. Oni u Srbiji, to jest u Jugoslaviji, nisu ni imali neki veliki prekršaj, čak su pojedini radili za državnu bezbednost, što je meni dobro, za mene dobro. Raditi za policiju, biti cinkaroš policijski, nije isto što i raditi za državnu bezbednost. Sama reč kaže državna bezbednost. Vidi, ako se ti potrudiš kao građanin da u tvojoj državi bude reda i mira, to je za tvoje dobro. To je za tvoje dobro. Ko se danas trudi da u državi Srbiji bude reda i mira? Ne trude se ni oni koji imaju strašno velike plate. Evo, uzmi Hrkalovićku. Ona je bila drugi, treći čovjek u ministarstvu policije. Šta je radio? Ispostavilo se prvi čovjek. Ispostavilo se prvi čovjek. Zapovedala svima. Uzmi ministra policije.
prisluškivo predsjednika, a ovaj u njega povjerenje naopako. I stvorio ga, naprosulice ga dobro. Ocu omogućio da trguje sa oružjem, da uzme ogromne pare. I šta je? Pojeo vuk magarca. Ti svaki dan danas imaš, ali svaki dan ti imaš gdje je policija umešana. I sad su pohapsili neke policajce. Za vreme Jugoslavije policajac. Nisu se ljudi njih bojali, nemoj da se mi lažemo, nisu se ljudi njih bojali. Policija je imala ugled. Policajci su bili polupismeni ljudi. Ovdje kod nas su dovodili najviše tamo Prokuplje i šta ti ja znam, jug Srbije, dovodili su ovdje kod nas u Pazovu, ne znam zbog čega, ali uglavnom to su sve bili nepismeni, polupismeni ljudi. Dobro, nisu pač nepismeni, ali polupismeni ljudi. Znali su da sastave i zapisnik i da ih potpisuje se sve, ali su bili poštovani ljudi. Bili su, jer nisi mogao da ih kupiš. Nisi mogao da ih kupiš. Mogao si s njima da sedneš, da popiješ i da pojedeš, ali na to se završavalo. Sutra, ako si ti pogrešio, on dolazi i tebe privodi s tim što je ta policija tačno znala o kakvom se čovjeku radi. Ako je to neko đubre, onda su tu i listice i sve. Ako je to normalan čovjek koji ima neki prekšaj za privođenje, ne znam, nija, tu nije bilo listica, tu je bilo podruk, odvede ga u stanicu, pa ako mu odrede pritvor, on ga maricom odvede do Mitrovice bez nekog maltretiranja i šta ja znam. Ne kažem ja da stara policija nije tukla. Ne, bilo je tu. A se zna ko je dobio batina. Velike su laži. Ljudi, ja vama, ja uopšte nemam običaj da lažem ni u jednoj emisiji, ali ja vama stvarno pričam iskreno. Ja sam u Jugoslaviji živio jako lepo. Ja sam 80. godine otvorio kafanu, tad je postala Jugoslavija. 90. je Tito umro, 80. je Tito umro. Ja sam pre toga bio vozač saniteta, od 70. do 80. sam vozio sanitet. Niko mene nije maltretirao. Ja sam pre toga bio neki prevoznik, imao sam svoj kamion. Prevoznici svi u kafanama završavaju sve poslove. Ja kad se opijem, jako sam nezgodan, izbjegavao sam piće, ali sam bio konfliktna ličnost. Voleo sam kao mladi da se potučem i tako te stvari. Nikad mene nije policija tukla, nikad mene nije policija maltretirala. To su laži, su ljudi pričali. Ej, milicija je bila ovaka, Titova je bila ovaka. Nije tačno. Možda u nekim drugim mestima. Ali ja živim u Staroj Pazovi od svog rođenja. Znači, ja sam 76 godina stanovnik Stare Pazove. Jer moji, svi smo mi u ovoj Jugoslaviji od nekud nekada negde došli. Moji su 1684. godine došli u Nove Karlovce, koje zovu Sase, to je 10 km odavde. I onda je moj neki pradeda, čukundeda se udao u Staru Pazu, u Klipinu kuću i tu je dobio plac i tako smo mi na ovom placu nastavili da živimo. Znači ovdje gdje sad ti sediš, to je naš plac i ovo je mog rođenog brata pokojnog Bogdana, s druge strane je pokojni Branko, mi smo na tom placu jako dugo. I znači ja znam sve o Staroj Pazovi i lepo i ružno. Stara Pazova je posebno mesto. U Staroj Pazi dovedite magarca za predsjednika opštine. On će do godine biti proglašen kao najbolji predsjednik opštine. Zašto? Zato što je Stara Pazova bačena između dva najveća grada. Između Beograda i Novog Sada. Sve što se proizvede u Staroj Pazovi, samo malo lepše zapakuj, odnesi u Beograd, prodat ćeš, samo tako. Ali Mile, moram da te pitam ovo. Ima mnogo gradova na periferiji Beograda koji su slične veličine i strukture, ali nisu napravili ono što je napravila. U čemu je razlika? Zašto? Evo sad ću ti ja kazati, polako, nemoj žuriti.
Znači, bačena je Stara Pazova među Beograda i Novog Sada. Novom Sadu jako mnogo treba, ali manje nek Beogradu. Beogradu treba 2.500 stanovnika. Nisu Beograđani tako jaki u krevetu pa da prave decu. Nije se u Beogradu mnogo dece rodilo, nego je mnogo došlo sa strane, baš ti gore, jug Srbije, nemaju čega da žive i on mora da dođe. On mora da dođe. On, brate moj, kad dođe subota, taj koji je došao iz Blaca i koji je došao iz Prokuplja, iz Kuršumlije, on pozajmi od svog prijatelja auto, gleda da je karavan, vrati se u selo, nakupi krompira, nakupi luka i još koje kakvi potrepština i vrati se u Beograd, tu kupi malo leba i on preživljava. Njemu treba, brate moj, sve. Njemu sve treba. E sad još jedna stvar ima. Nova Pazova je do 45. godine bila švapsko mesto. Znači, Švabe su napravili Novu Pazovu, a mi svi znamo da su Švabe vredne. Švabe su vredne. Kad su Švabe otišle, ostalo je jedno lepo naselje sa par hiljada stanovnika, to jest ne par hiljada kuća, nego bilo je par hiljada ovih Švaba i sad recimo 1000 kuća, 1500 domaćinstava je ostalo prazno. Tito je doselio Dalmatince, Bosance, Ličane, svi su oni došli ovde iz onog krša, iz onog loma, videli su da se ovde rado može mnogo steći. Oni su bili vredni. Pazovčani kao Pazovčani imaju sreću da su im 1770. došli Slovaci. Slovaci su jako vredni ljudi. Dva Slovaka pala u bunar i kažu, no, čo bome robić? No, šta ćemo sad raditi? Oni bi samo da rade. Oni bi samo da rade. I sad njima daš zemlju, slovačka zemlja, da te odvedem sad u atar, slovačka zemlja se razlikuje od srpske. To je obrađeno kako treba, oni su vredni. Treća stvar šta se desila, krenula je mala privreda. Tamo negde 60. godina je krenula mala privreda i u Beogradu je bio velik porez. A u Novoj Pazovi je ostalo dosta, pošto su Švabe isto volele poljoprivredu, zato i došle tu u Vojvodinu, i ostalo je dosta veliki štala, veliki ti prostorija, i odjednom Beograđani počeli da iznajmljuju kuće u Novoj Pazovi, to je štale, i da stavljaju tamo neke prese ručne koje su navlačili, lili su dugmadi, lili su te sitnije stvari s tim presama. Počela je mala privreda u Novoj Pazovi, pa se prebaci u Staru Pazovu, pošto je opštinsko mesto, pa su onda počeli dolaze strugari, ozbiljniji ljudi, livci, šta ti ja znam. I mi smo jednog momenta tamo, 60. neke godine, 5. 6. ja sam 63. do 66. učio zanat za metrostrugara, mi smo u to vreme imali 5.500 privatnih zanatlija. 5.500. Inđija je imala manje, Inđija je imala 4.500, mi smo imali 5.500. E sad vi zamislite, kad dva gradića, kao što Inđija i Stara Pazova, Inđija je približna sa stanovnicima, Inđija je tu isto 10-11 km od nas, kad vi imate tu, ovamo 5.500, 10.000 privatnih zanatlija. Neka samo zaposle 3 radnika. To je 30.000 radnika zaposleno. U proseku neke, pošto naš predsednik voli da priča o proseku, jel? Evo, u proseku neke samo 3 radnika. To je 30.000 radnika zaposleno u maloj privredi. Tu su ogromne pare. A mi smo imali predsjednika jako dobroga, nikada takvog više nećemo imati, to je neki Smuđa, čeka Sreta Smuđa. On je recimo, ispričat ću jedan slučaj, došao je čovjek u Novu Pazovu da otvori plastičarsku radnju i sad došao je, bio je tamo neki Toza,
ne mogu sjetiti kako se preziva, bio je na izdavanju tih dozvola. I Toža pošalje komisiju, kad je postojala komisija, Toža pošalje komisiju, kad ono postavi se da on nema tamo neki ventilator te veličine i šta ja znam, i još neke sitnice, ali to su neke sitnice. Danas vi nemate komisiju, vi danas prijavite bilo radnju, bilo kafanu, bilo šta. Podnesete samo zahtev APR-u, APR to prihvati, nikakve komisije nema. Poslije godin, dve dana možda neko naiđe da vidi da li tu postoji šta. Nekada se to gledalo uzemljenje, da ne bi tog radnika ubilo, pa je visina morala bude 3 metra, najmanja 2,80, najmanja 2,80, 3 metra je morala prostorija radna da bude visoka, morala da ima mokri čvor, morala je da ima ventilaciju, da tu ti radiš tamo bilo sa čim, ono praši, šta ti ja znam, recimo galvanizacija to praši, i sad radnik treba da udiše to sve, ne mora biti ventilator. Taj čovjek je trebao da počne i sad jedva je skrpio neki dinar da da godinu dana unaprijed kiriju da bi se osigurao, to za mu ne da dozvolu. I on ovdje kod predsjednika opštine tražio su, ovaj primao sve. Ovaj sve primao. Ovo danas imaju dane zakazane, ali taj dan ne budu tu, odu negdje, pa iduće nedelje, pa to nikad ni ne primi. Ovo je primao svaki dan. Svaki građan je mogao kočka srete smuđe da ode i pita, volite šta je problem, i on ispriča. Kaže, idite vi, bit će sve u redu, pozove Tozu. Je li Tozo taj i taj se žali? Pa kaže, znate, mali ventilator i fali mu 10 cm do visine Tozo. Pusti čovjeka da radi. Čim on zaradi prve pare, on će napraviti halu koja će biti 5 metara visoka i staviti 3 velika ventilatora koja će uključivati sama. I pusti ga nek zaradi pare. Znači, kod nas u opštini Stara Pazova od tih 60. godina kad je krenula mala privreda, pa sve do 90. dok nije došao raspad sistema, nema Pazovčana koji nije lepo živeo. Ima, ne mogu da kažem, ali ko su to? To su pijanci i neradnici. Za pijanca i neradnika, e sad u ovoj državi ima više za pijance i neradnike, recimo socijala ovim neradnicima i pijancima, i ovi što kažu, pa ne mogu ja da ispravim ruku, vidiš, ja ne mogu, može sve. On dobija 30-40 hiljada, vidio si kolika je moja penzija, jel? To ćemo sljedeće pitanje. To je iz redovnog radnog odnosa. Tako da sam ja, mogu ti reći, ja sam u seljačkoj porodici odrastao, jer sam jako lepo živeo. Znači, rođen sam 47. Ovdje, na ovom temelju, samo s one strane u Vuka Karadžića, tad se zvala Aleksandar Rankovića. Ona je samo 2 puta promijenila, bila Aleksandra Rankovića, sad Vuka Karadžića. Ja sam tamo odrastao, ja sam jako lepo živeo. Meni je otac, pošto sam ja bio konfliktna ličnost, došao sam 68. Od 66. do 68. sam bio u vojski, a od 63. do 66. sam učio zanat. I 68. u februaru došao iz vojske. I par mjeseci gilipteri su tu po Pazovi, išao po kafanama, tuko se, on me zaposli na 2 mjesta, ja na oba mjesta napustim, i on na kraju mene pita šta ja hoću. Ja kažem, hoću da budem prevoznik. On je meni za 2 dana kupio kamion 620 Fiat, nije to neki, ali je taj kamion nosio do 3,5 tone, bilo je tu veći kiper, ali ja sam pored njih te manje, i ja sam postao prevoznik u roku 48 sati. To je bila 68. godina, juli mjesec. Već krajem te godine ja sam imao Opel rekorda 65. godište 1700 kubiko, benzinac, linijski motor, ja sam to imao kao momak. Znači da sam ja lijepo živeo i da se upazuje
moglo lepo živjeti. Iako je taj motor bio seljak, ja se sećam čovjeka kome je otac bio tu neki direktor, ne mogu sad setim prezimena, setit se, on je dečko u osnovnoj školi dobio Alfa Romeo. I onda je tata tako neki put da bi provozao sina, zamoli tamo nekog, ajde idi ga provozaj. Nije kao sada, ostavi škola u garaži, sin ti istera sa 16 godina, 17 i napravi sranje. Ne, dok nije položio, on je vozio i njegove i drugove i njega, ali je vozio stariji čovjek koji ima dozvolu. Bilo je nekog reda, bilo je nekog zakona, bili smo drukčije vaspitani, poštovali smo starije. Ja sam stvarno bio bitanga, volio da se to učem, voleo svašta, ali je za mene očeva reč bila zakon. Očeva reč je za mene bila zakon. Bilo je sramota, brate moj, majku uvrediti. Sad on profesoru već kažu šta da radi, mami i tati isto, ništa strano nije da pretuče mamu, da pretuče tatu zato što nema gram droge da se fiksa. Znači, došlo je jedno zlo vreme. To zlo vreme je krenulo 90. raspadom Jugoslavije. Krenulo je 90. godina. To zlo vreme sve više i više uzima maha. Kriminal sve više i više uzima maha. Ja neću to još dugo gledati. Šta je meni ostalo još 20-30 godina? Evo, pa ja imam 76. Ne treba ograničavati majku prije. A da, ja imam 76, šta je meni ostalo malo? Ali vi... Pardon, moja prababa u Gajdobri je živjela 98. Ne odlično, ja imam ugovor sa Bogom do 105. Tako da ja moram da živim. Ali evo, mile, mile, ovo pitanje. Mnogo srpskih nacionalista recimo će reći da je ta Jugoslavija bila zatvor, Tito je stvarno uništio Srbe na mnogim dijelovima teritorije i bilo je teško zaživjeti, ali Srba je bilo skoro 11 miliona. Danas po popisu nas ima 6,5 miliona. Očigledno da su neki uslovi za život bili bolji. Prvo da ti kažem, Srba nije bilo 11 miliona. Koliko sad ima u Srbiji Srba? Pa, po popisu nas je o zadnjem bilo manje od 7 miliona, znači 6 miliona. Nisu Srbi. Stanovnika. To su građani Srbije. Od ti 7 miliona, 1 milion su Srbi. Ostalo su oni ostali. Za vreme Jugoslavije, ti odeš u Temerin, tamo ima Mađara. Ja. Više nego u Novom Sadu. I pitaš ga šta je on. On kaže Mađar, šta će biti? Dobro. Slučajno si u Zagrebu ili u Golubincima, pitaš Hrvata šta je on tih godina, jel? 60. 70. Sve od 45. pa nadalje. Do 90. godine. Dok nisu jednom svi postali Srbi, ti sad pitaš to Hrvata, šta je on, šta će biti ne Hrvat? Jel? Znači, Mađar je Mađar, Mađar je Mađar, Hrvat je Hrvat. A pitaš Srbina šta je ti godina, on kaže Jugosloven. On ne sme, ne da ne sme, neće. On je Jugosloven. Jer ako si ti Jugosloven, ti imaš partijsku knjižicu, ti imaš prednost u zapošljavanju, premda tada to nije bio uslov, lažu ljudi. Ja kao čovjek koji je imao do 71. godine, kad sam se zaposlio u dom zdravlja, koji je imao jedno 1000 prekršajnih prijava, to se sve završava na ovim novčanim kaznama, i imao sam 4-5 krivičnih prijava, ja sam primljen da radim u dom zdravlja kao vozač. Nikada nisam bio član partije, i ovo ću ti reći, ne zato što ja nisam hteo, nego što partija mene nije htjela. A koju će im pičku u matru Mila ulemi da se oni svađaju s njim na sastanku? Jer što god oni kažu, on će kasti protiv. Ma teraj ga bre u pičku u matru, šta će nam on? Tako da ja nisam bio član partije zašto partija nije htjela mene, a nisam se ja nešto mnogo ni guzio. Ja sam voleo to što sam Srbin, ja sam to, ispričat ću i to, ja sam to koristio i ja sam to
Moj otac je bio jedan umeren, za razliku od mene, moj otac je bio jedan umeren Srbin. On nije buco, on nije, ja sam bezobrazan, ja to ističem i treba isticati, zato što su ostali majmuni govna. Moj otac je slavio slavu, slavio Božić, slavio Svetog Jovana. Srpska nova godina, to nije neki tako veliki... Pa to je novi praznik. To nije tako neki nije veliki praznik. Jeste, za taj dan se pravila isto čestnica kao i za Božić, ali to nije tako neki velik praznik za slavu. Međutim, ovo da ti kažem, nas je četvoro bilo. Tri brata i jedna sestra. 7. januar spada u sredu. Mi ne idemo niko u školu. Ona ima 5 časa, ona je 4 časa, neopravdano. Sveti Jovan, kojeg mi slavimo, eno tamo i ikona, koja nije, ta ikona nije samo stavljena tako. Posle ću ja skinuti ili supruga da ti pokažem. Ta ikona je bila u crkvi, ta ikona osvećena, potpisao se pop koji je te godine bio u crkvi, jel? To nije samo staviti ikonu kup na pijaci pa staviti ikonu ja sam Srbin. Ne, ja sam Srbin uvek bio i ovo što malo pre rekao da nije me partija htela, hvala im što nisu hteli, možda bi se ja okrenuo, ne verujem, ja se ipak zagola, možda bi se i okrenuo. I sada ko je Sveti Jovan, opet neki radni dan, opet 5 časova neupravo. Znači, ja ove godine imam 10 časova neopravdano, ne mogu da me izbace iz škole, ali ja nisam bio, ne ja, nego ni sestra, ni braća, nismo bili u školi, jer to je za nas. E sada oni dozvole tebi ako radiš u toj i toj firmi i kažeš da si ti slaviš Svetog Jovana, oni te puste da slaviš jedan dan, jel? Ne, nismo onda slavili. Da ti nešto kažem, niko nam nije branio. Jeste Tito na kulturan način, jer ovaj Tito za gde smo mi učili školu o njemu, taj nema veze sa onim Titom koji je vlado, jel? Kažu u Kumrovcu, seljak iz Kumrovca, bravar, mani me u pičku matru i danas nema pametni bravara, a ne onda, brate moji, kad su učili zanat godinu dana i 2 godine išli u osnovu školu i sad odjednom pametan bravar, mani me bravar, ko zna ko je bio Tito, ali je bio Đukela koji je najmanje dao Srbiji. Najmanje je dao Srbiji. Gradio je Hrvatsku, gradio je Sloveniju, ja se sećam 66. godine, pre nek što ću otići u armiju, ja sam išao na more. A sam išao stop. Moj otac je 66. godine prodao konja za 520.000 jednog pastua, kojeg je retko bilo vidjeti u to vreme, prodao ga za 520.000. To je tada bilo, tad je bila plata kvalifikovanog radnika u Univerzalu, u kojem sam ja počeo da učim zanat, pa sam otišao kod Marka Mirkovića. Tada je u Univerzalu bila plata 17.000 kvalifikovanog radnika. Po mojoj skromnom znanju matematike, to je negde oko 33 plate. Ja sam nedelj dana ranije otišao jer se takvi konji daju na probu. Mesec dana da čovjek vidi da je tolike pare, da ipak vidi šta kupuje. Ti se domaćini poznavali, čovjek je bio iz Crepaje, kupio od mog oca na vašaru u Debeljači. Bili smo ja i brat, i on kaže, ako ne dođem ja, doće sinovi po pare, nije problem, i ja odem 10 dana ranije i kažem kako je moj otac kupio neke ovce i trebaju mu novci. Čovjek meni 520.000. Ja pravac Dubrovnik. Kako ću Dubrovnik, na autoput kod Šimanovaca, stopiro, Zagreb i krenuo Rijeka i ostalo, Selce, Novi i sve već kako. Magistralom. Ja krenuo magistralom. 66. godine
i magistrala izgrađena. I danas mi nemamo takvog puta. To što kaže naš dragi predsjednik, da se nije gradilo, koliko oni sad grade, se to nikad nije gradilo. Gospodine predsjedniče, nemojte mnogo lagati, u ovoj državi se uvek gradilo, ali se gradilo kvalitetno. Jadranska magistrala, ono je bilo svetsko čudo. Ono je bilo za ono vreme svetsko čudo. Znači, to je bio beton, to je bilo, brate, bez rupa. Ja sad često idem za Beograd, ono i sad malo, autoput Beograd-Subotica zatvore. Što? Popravlja se ovde po kilometra, popravlja se tamo kilometar i samo stavljaju one trepćuće, prolaze. Mile, ja mislim da kod Rume postoji ekipa koja pravi rupe po noći, pa da oni po danu zatrpavaju. Ne, nemoguće da onoliko rupa ima. Moguće, vidi. Evo sad ćemo preći na brzinu kad smo kod gradnje. Pre godinu dana, da li ima godinu dana, da li nema, pušten je nadvožnjak u Staroj Pazovi i Stara Pazova Golubinci. Rađen je jednu godinu i po dana, ljudi su išli kroz njive da bi došli iz Golubinaca u Staru Pazu, išli su po njivama i šta ti ja znam, mučili se, dovijali se, kako se dovijali, inače su ostali išli preko Inđije, Ljukova, Inđije i šta ti ja znam, pravili tri put veću kilometražu, to su radili Kinezi. Sticajem okolnosti, ja idem tu kod jednoga, zove Kumarac, kod njega na tehnički pregled, a on je tu kod željezničke stanice. Ja uvek imam dva, tri vozila, vozi čerka, vozi unuk, vozim ja i uvek imam dva, tri vozila i malo neka registracija, jel? Ja odem na registraciju, ja vidim neki Kineze i oni telefone sede, niko niš ne radi, to se dogulačilo, nikada puste. Sad sam ja razmišljao ovako, ovo kad se pusti, ovo će biti. On je pušten bez ikakve komisije. Eno propoje, još nije ni primljen kako treba, on je već propo na par mjesta, ima rupe. Čak mi je pokazao čovjek, kad sam sedeo kod Komarca, šta je ono tamo, šta su ono tamo zatvorili, kaže, tu na tom delu je puko. Nadvožnja. Pa kad su Kinezi tako dobri što ne rade u svojoj državi. Ne, mi smo i doveli, ja ne mogu to da tvrdim, ali mi kažu ljudi da ti koji su radili, da je to više od polovine Kineza dovedeno iz kineskih zatvora, ja ide radi, ima tu inženjera, ima tu svačega. On neće to inženjer svaki dan biti tu, jebe se njemu za neki srpski nadvožnjak. Taj nadvožnjak, to je ruglo, još nije ni, u stvari on je pušten, ali ne zvanično. Drugo, kad smo kod Kineza, evo Kinezi imaju prodavnica gde god se okreneš, je li tako? Jeste, na svakom čošku i u svakom mjestu. Evo, ovo je kineski račun. Nađi mi tu porez. Gotovina, uplata, stopa poreza 0,0,0. Oni ne plaćaju porez kod nas. Evo, to je u prodavnici kupljena slavina i ne znam šta je još kupljeno, piše tu, kupljena slavina i to mi doneo jedan čovjek i kaže, evo vidim, ja inače ne idem ni jednu kinesku radnju. Zašto? Što je njihov proizvod ravan nuli. Ne možeš ti meni, svuda je neki proizvod 100 dinara, kod njih 20. Ne može biti pet puta jeftinija isti proizvod. Nije isti, to je nekvalitetno. Oni to, kako oni sklapaju, kako oni dođu do toga, ja ne znam, ali ja ne idem u kinesku radnju, nisam ušao. Ja imam, hvala Bogu, petoro pravnučadi mali i dok su bili unučadi mali, ja nikad nisam otišao da kupim loptu deci kod Kineza ili da kupim lutku. Ne znam ja gde je to držano, šta je držano. Ja uglavnom vidim te njihove prodavnice, da njihove žene tamo pozadi peru veš, da spavaju u magacinima. Sad ću ja ići. Da, oni uzmu kuću u zakup, tu i žive. I sad ću ja ići u njihove prodavnice. Nisam ja mislio o porezu. Evo, pored sve brljotina,
koje oni prave, oni čak ni porez ne plaćaju. Oni čak ni porez ne plaćaju. Kinezi. Znači, oni su došli ovdje, slušajte Srbi, mi smo vaša braća, vi ste isto crni od Turaka, vam ostala ona boja, jel? Slušajte gospodo, mi smo vaša braća i ne treba plaćati vam porez, ne treba ništa, oni nam grade puteve, oni nam grade pruge. Eto da se vratim i na prugu, pruga Beograd u Novi Sad. Ješ čuo za Bešku? Naravno, sad smo prošli, naravno. Prijatelj mi ima vikend su stalo. Eto vidiš, e sad, ima ovaj Soko što putuje, ide Beograd. Pa sad svako malo staje. I nestaje on ovaj do Novog Sada. Stane na par mjesta gdje je pruga rizična, na par mjesta gdje mora da uspori, ne znam na koliko. Ali ima jedna druga stvar, tu idu i drugi vozovi. I sad ako hoćeš ti iz Beške da ideš vozom za Beograd, ti moraš da te neko odveze na željezničku stanicu, jer je ona napravljena između Čortanovca i Beške. Beška kao naselje, ne malo, nego veliko naselje, Beška nema željezničku stanicu. Nekada je imala. Čortanovci, ajde oni su malo manji od Beške, i oni nemaju. Jer je taj koji je glavni, koji je konstruisao to sve, da ga nazovem inženjer, da ga nazovem projektant, da ga nazovem kako hoćeš, najbolje se nazove Magarac. On je napravio između Beške i Čortanovaca, napravio željezničku stanicu. Sad ljudi leti, ajde nini loše, sedne na bicikl, malo prošeti, ima lep put, Beška Čortanovci, i onda na pola puta se skreće desno, ide se direktno na stanicu. Ali kako zimi, morate komšija odvesti ili žena i šta ja znam. Pa što će onda ići voza? Idemo onda kolima do voza. Pa naravno, ako ga već voze. E to su... To, ali Mile, kako to, država... To je ta naša velika gradnja. Ali kako, koja... Mile, kad država koja je gradila kompletan Bliski istok, Energoines koji je pravio brane, koji je pravio u Iraku sve, država koja je proizvodila tank, koji se opet pokazao taj T-84 dole u prvom ovom iračkom ratu kao najbolji tank. Država koja je pravila avione, čak prije Drugog svjetskog rata, da je došla na nivo da naš predsjednik kaže da smo mi sposobni samo da radimo za 200 evra. Kako smo mi devalvirali u 30 godina tako mnogo? Mi smo devalvirali u poštenju. Ni u čemu mi nismo devalvirali, nego u poštenju. Mi smo od jedne... Jer pa da ti kažem, verovatno smo i ranije to bilo, meni su ljudi govorili, kaže, na zapadu ljudi sa Srbima samo jedan posao rade. Što? Srbin u prvom poslu je pošten. Već u drugom poslu, gledati zavuče, Italija je fabrika popova, Jugoslavija je fabrika lopova. Još za vreme Jugoslavije ti se stvarali lopovi, ali je vlast bila prava. Jebe se Titu ko je ko, njegov sudija je morao da sudi i njegov sudija kad utvrdi da si ti kriv, on tebe šalje u zatvor, zna da, da ta presuda neće pasti. Bio je tu neki Marijan Ilić, sudija, nikoga nije voleo, ali ti se sudiš tamo s nekim Perom, i taj Pera kaže, Mika Jovanović je, ko je Mika Jovanović? Daj ga na sud, za svedoka. Druga strana, Pera Petrović, daj Peru Petrovića. Danas, ja imam koje kakva suđenja, jer ja pričam to što pričam, mene tuže ljudi za koje kakve gluposti, sve što pričam istinu, ja pitam sudiju. Recite mi, molim vas, šta u mojoj priči je laž? Jer recimo ljudi koji mene tuže, to je neki Kruževi Srđan, koji je doneo na uvid diplomu, za 8 mjeseci je postao ovaj... ekonomista, diplomirani ekonomista za 8 mjeseci. Čovjek je imao navodno neki problema zdravstveni i završio u 23. godini srednju školu. I ja kažem, nama sad u Staroj Pazi je rukovodio čovjek koji je u 23. godini završio srednju školu.
Koji je njegov razlog, ja to ne znam. Ali ja navodim u 23. godini. U mene tuži kako je on pretrpeo duševne bolove, kako je to njega mnogo uvredilo. Pa ja kažem, zašto gospodina vređa istina? Gospodje sudija, šta tu nije tačno? I lepo uzem onu diplomu, Kruževi Srđan od oca toga i toga, na kraju ta diploma je ovdje. Na diplomi piše da je čovjek rođen 77. Ja sad samo navodim to šta je sud. Čovjek je rođen 77. Kaže, jeste. Jer diploma izdata 2000. godine? Kaže, jeste. Pa koliko ima od 77. do 2000. Pa kaže, 23 godine. Pa šta sam ja tu netačno rekao? Šta sam ja njega uvredio? Šta? Znači, čovjek je sa 23 godine dobio diplomu srednje škole. E sad, ne znam, novembra mjeseca 2011. upisao je fakultet. Neki Union, to je ovdje. Union, to je neki fakultet iz Beograda. Čak imaju Mitrovici, Trive Ivkovića, sin je tamo, vodi to. Bio je i Triva u zatvoru, bio je i njegov sin u zatvoru. Mislim da je i zatvoren sad taj fakultet. On je upisao 2011. u 10. mjesecu, 2012. u 6. mjesecu on je postao diplomirani ekonomista. Šta sam ja tu slago? Ništa. Ne, ali sud to ne priznaje. Ja sad svedoke. Kad sam se za Cecom sudio, ja Paju Stevovića stavim za svedoka. Čovjek je svoju izjavu overio kod notara. Ja kažem, ne mora izjava, dođe Paja. Ne. Javi mi se i Švajcarske neki Ferhatović, Esad, Samaržić, Esad, hoće da svedoči. Ja kažem sudu, ja hoću da ja ću da uplatim u sud avans, da ti ljudi dođu, ako oni ne traže ništa, ali da uplatim avans u slučaju da traže od suda, ne prihvata ni tog svedoka. Neki Voja Đurković se javio za svedoka da zna, nije ga prihvatio. Ovdje kod ovoga bilo je, neke pare su poslate u Jagodinu, ja tražim da se izvadi taj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, sudija ne prihvata. Ja tražim da se sasluša generalni direktor Obradović, sudija ne prihvata. Ja onda pitam sudiju, a kako ste vi dođi do istine? Nju istina ne interesuje. Šta vas zanima? Nju istina ne interesuje. Ona je mene, brate moj, osudila da ja čovjeku platim 200.000 dinara. Jer je on duševno povređen. On je duševno obolo. Ne mogu ja njega da o njemu pričam, a zašto ne mogu? Vi ste, gospodine, javna ličnost, vi ste sa tom falš diplomom, ukradenom diplomom, vi ste direktor Vojvodina vode. Vojvodina vode ima ko zna koliko hiljada zaposleni ljudi. Pod Vojvodinu vode potpadaju svi kanali i sve pritoke, sve reke i rečice koje su u Vojvodini. I sad, generalni direktor je čovjek sa falš diplomom. Tu treba da bude direktor koji se ipak razume u tu materiju i to, jel? Ne. On je izabran. I poslije poplava i svega što nam se desilo, opet takav izabrao. Takav. E sad, dobro je spomenuo poplave. Prethodni direktor nije hteo da potpiše ovo što se gradi u Novom Sadu. Jer je znao da kada tu počne gradnja, da tu mora se skloni jedan deo nasipa i da tu možda dođe i danas sutra do poplave. Čovjek kaže, ljudi, Novi Sad nije imao poplavu od 60. neke godine. Bila je ona jedna malo kritična pri 10. godina, što je već ribnjak poplavila skoro. Ali nije bilo strašno. Jel?
neću ja da umrem pa da moje deci i unuci me kažu tvoj deda i tata je kriv što je ovo sklonjeno, što mi sad plivamo i šta ja znam. I on je dobio otkaz. Dovedene kruži i on je potpisao. Razumete? Znači, ja skačem s teme na temu. Ali neka zato što, to mora da slijedimo zato što me, zato što me to povuče, povuče me taj njihov lopovluk, te njihove prevare, jer mi smo, kažem, vraćam se unazad, nazad na Jugoslaviju, mi smo i tada bili poznati po prevarama. Ali ljudi nisu smeli, jer je milicija bila, nisi mogu korumpirati miliciju, nisi mogu korumpirati sud, tužilaštvo, to nisi mogu da korumpiraš. Dakle, državni interes je ipak bio u prvom planu, iznad sitno sopstvenički. A sada ja doktor znam, Mali, ja doktor znam, ovaj, doktor Stara Pazova je veliko komunističko mesto, veliko komunističko mesto i okolna sela Belegiš, Surdok, to su komunistička mesta. Ajde, Banovci tu i tamo, Vojka, tu su ljudi čutali ili su ljudi najebali posle rata. Tu malo ko zna, posle rata komunisti su ubili 50 čestiti Srba u Vojki, zakopali jedan kanal, samo jedan uspeo da pobegne sa streljanja. Nisu oni njih streljali svi 50 odjednom, nego su tu bile te takozvane crne trojke, pa su noću kupili čestite Srbe i vodili tamo i ubijali, ali dobro, to je druga priča i jednog dana će i to izaći na videlo. Uglavnom Stara Pazova kao opština je veliko komunističko mesto. Tu je jako mnogo komunista, ljudi ne znaju da su kod nas dovodili porodice pripadnika Vražije divizije. Pripadnici Vražije divizije zna se šta su radili, onda su komunisti njih skratili za glavu, jel? Da li na robiju, da li u zatvor, ali su njihove familije dovođene kod nas u Pazovu. Te njihove supruge su dobijale poslove u Pazovi, da li čistačice, da li kurirke, da li ovo ono, smeštali su i kod domaćina, viđeniji domaćina, uzimali su im po sobu dve, tri, oni moraju ovde da žive bez nadoknade, bez ičega, to su komunisti radili. Mom ocu su hteli da smeste tu jednu ženu sa unukom i kad je sreća moj otac je na vreme čuo, pa je u dve sobe probio plafon, jer nekad su bile one vitlovke, jel? Da, da, da. Drvo, pa pleva, ne pleva, nego slama i malter, i gore se kačilo, to se posebno malterisalo, i moj otac probije plafon, i se odi sobe. Neuslovno, da, da, da. Kaže, evo ti možeš pokačka. Druže, Žiko, gde ja ovde mogu da spavam? Pa kaže, misli da se tu prokišnjavat? Pa kaže, u ovom delu sobe neće. Čale ga zajebao. Razumeš? I on ode i više nikad nisu nikoga, ali su, ko se nije setilo, njemu su useljavali, ti su ljudi bili po 10-15 godina, čak jedna žena iz Kršedola, njoj je sin policajac u Pazovi, ona je uzela jednu kuću, dva stana u toj kući je izdavala, a niko nije plaćao za tu kuću ništa. Kada je komšija srušio kuću, ostalo zabat otvoren, onda je taj njen sin milicajac došao po čoveka koji je vlasnik kuće iz Golubinaca, kome su konfiskovali kuću. On je došao i naredio mu da zatvori taj zabat. Pa kaže, vidi, vi 20 godina koristite tu moju kuću, niste mi dali za jednu kilu šećera. Sad ću ja zatvorite. Kaže, ne dođeš sutra, ja ste privesti. Čovjek normalno nije došao. On je sutra dan očeo sa službenim fićom u Golubince, stavio čoveka, doveo ga na građaru, kupio toliko kubika, kubik dva dasaka, tamo je bilo prevoznika, nosi, majstora i da se zatvori to. A njegova mama živi tu, ima sobu i kuhinju, izdala je nekom Krotiću, ne, Krotić, da,
Krotić u trgovačkom putniku izdala dve sobe i dve sobe izdala nekim što su išli u srednju školu ovdje u Pazovu, ona je uzimala kiriju na tuđoj kući. To su kod nas sve komunisti radili. Ne, ja ne mogu to da kažem, zato ja nisam toliko kivan na predsjednika države, jer ja verujem da on svom lopovluku pola stvari ovaj ne zna. On ne zna ko je njemu sve u vlasti. Možda zna njegov bata, ali Aleksandar Vučić pola stvari ne zna kakav je lopovluk u Srbiji. Možda njegov bata zna za to, ja ne znam, nisam nikad čovjeka upoznao, niti me interesuje, Vučića sam upoznao i sedeo sam kao sad s tobom, ne na sastanku, nek slučajno sam jednom bio, ne želim više da budem, jer sam se totalno razočarao, obećavao je mnogo, jer pazi da ti kažem, mnogi radikali su ostali na onom svome, srpstvu, međutim, mnogi su se jako jeftino prodali. Tako da sam razočaran u radikale i u to. Ali i osnivači njegovog SNS-a, mnogi osnivači SNS-a su izašli iz SNS-a. Sad su došli, svi žuti su preskočili, a oni pravi SNS-a. Dobro, žuti su džukele, žuti su velike džukele, jako velike, žuti su pokrali mnogo, jako mnogo. Ali ti mogu reći da ovi više kradu. Ovi mnogo više krado žuti. E sad, žuti su nekako glupo krali. Taj Knežević koga su oni zatvorili, taj je po Zrenjaninu pokro Bogu noge. Po Novom Sadu, ti znaš šta se sve dešavalo, šta je Pajtić radio. Ali ima još jedna gora stvar. Ako žuti nisu prethodno nikog zatvorili, se nastavili da kradu. Zašto ovaj sada koji je na vlasti? On kako je došao na vlast, on je pričao o poreklu imovine. Prvo je pričao poreklu imovine. Odmah je počeo poreklu imovine. Ni dan danas taj zakon nije. Ni dan danas ga niko ne spominje. Drugo, non stop mu je puna usta, ja ću stati na kraj kriminalu. Brate, kriminal se razvija bolje, pa mi da izvozimo kriminalce kao stručnjake. Otimali bi se ljudi u svetu za naše stručnjake, bre, što se tiče kriminala, mi imamo stručnjake. Treba im diplome dati. Znači, samo još univerzitet. Visoko obrazovani kriminalac. Čovječe Boži, mi svake dve godine otkrijemo veliku grupu. Svake dve godine ali to sve zahvaljujući tome što država ne radi ništa, što policija ne radi ništa, što tužilaštvo ne radi ništa, što sud ne radi ništa. Jel Mile, kako kad na čelu države... Vidi jednu stvar, vidi sad jednu banalnu stvar. Zakon kaže... Saobraćaj, ubiješ čovjeka u saobraćaju i trezan si, sve u redu, maksimalna kazna je 8 godina. Zašto? Što je to ubistvo iz nehata. Ako si pijan, to je ubistvo s predumišljave. Tu možda dobiješ 12, 13, 15 godina. To je ubistvo s predumišljajem. Čovjek sedne u džip, udari čovjeka i ženu. Čovjek izlomljen, žena pošla u tri pizde materne, već se tad misli da je mrtva, umrla je za dva dana. I on se ne privodi. Njega sudija pušta. Pa taj ne može da izađe iz pritvora najmanje 3, 4, 5 mjeseci. Ne kažem ja da on treba da bude u pritvoru ne znam koliko. Ne treba on da bude 16 godina u pritvoru. Ali mora da bude u pritvoru dok se ne saslušaju svi svedoci, dok se ne uradi sva moguća veštačenja i onda se pusti, se brani sa slobode i taj čovjek treba da očekuje 10-12 godina robije. Ne sudija, to verovatno, ja pretpostavljam, nisam ja, niti ja znam sudiju, niti ja znam tog što je ubio, ali je sudija s nekim njegovim dobro u ono, dobar, pogrešuje, daj pusti ga,
Ispeglat ćemo to i bit će godin dve dana. Alo ljudi, takva dela daju vetar u leđa ostalim učesnicima u saobraćaju. A saobraćaj više nije kao ono kad je čika Mile Ulemek dobio tate kamion 68. godine. Ja 68. godine idem starim putem, Beograd, Novi Sad, idem za Beograd, Stare Pazove, ja sretnem petoro kola. Sretnem petoro kola. Ja uveče ne sretnem, naiđe neko iz Nove Pazove od ovih, jer bilo je dosta ti iz Nove Pazove radili u opštini, pa se zapiju u hotelu, pa ide u 12.1, ide za Novu Pazovu sa nekim Fićom ili šta ti ja znam, nekim nije bilo Stojadina, bio je Fića, i bilo je još tako neki vozila ti, i naiđe neki tako sa Fićom, to sretneš između Nove i Stare Pazove tih godina. Nema noću vožnje, nije bilo ti vozila. Sada ti ne možeš iz Branka Radičevića, iz moje ulice, da izađeš na glavnu ulicu za Beograd Novi Sad po 15 minuta. Jer stalno odavde, to je strašno. Frekvencija vozila je strašna. I ti, pored svega toga i ti problema koje imaš u saobraćaju i sa ovim i sa onim i sa lošim vozilima, mi smo očistili zapad od Krševa. Mi, brate moj, smo kupovali naši ovi što uvoze, te polovnjake, kupovali u Nemačkoj, u Francuskoj, u Italiji, kupovali te Krševe po 500-600 evra, ovde prodaju po 1.500 na ime kupca ili bez carine, onda se to su kršine Božije, mi smo to očistili, kažem, zapad od Krševa. I ti Krševi se voze po Srbiji. I ti znaš da je to tako, taj Okanović koji je glavni za taj saobraćaj, on zna da je to tako. Pa on treba da digne to na neki nivo, da se te sudije, ta sudija koja je oslobodila toga sa džipom, ja ne znam ni ko je, ni šta je, nik me interesuje, komu jebe mater, ali on je ubio ženu osmoro dece. On je ubio ženu osmoro dece. On je na slobodi. On je na slobodi. Ovaj što je glavni za televiziju, što su sve njegove frekvencije, ovaj Mitrović, ovaj Kosati, kako se zove? Mitrović. Kako mu ime? Željko Mitrović. Bas gitarista rockera Smoravu inače. Željko Mitrović. Pa njegov sin je iz prvog braka ubio devojčicu na pešačkom prelazu. Na crveno svetlo. I? Koliko je dobio? Na nogicu. Prvo nije bio u pritvoru. Pušten. Posle saslušanja. Na kraju na nogicu. Ta nanogica je isključivana. Pošto u Italiji. Kad god je on zvao tatu. Ej, tata, aj, molim te. Tata je sve moguće. Tata je sve moguće. Tata uzima milione na konto ovi plastični lutaka što tamo se pojavljuju i ovi budala. Na čega liče one devojke tamo? Plastično dupe, plastične sise, plastične usne. I oni dovodi, ko je tamo na tim, kako to zovu, zadruge? Reality, ko je tamo? Sve sam propalitet Srbije. I mi to plaćamo. Ne čudim se ja njemu. On je tu da uzme pare. Ne čudim se ja njemu. Ja se čudim narodu da to uopšte gleda. To kod mene samo kad prebacujem jednu sekundu, ne idem ono, nego jedinica, dvojka, trojka, redom prebacujem i ne znam na koje četvorki, petici je taj pink, kod mene se pink ne gleda uopšte. Prebacujem. Da je neko kod mene gledao reality, žena, ja, unuk, ćerka, kakav reality, majku ti jebem, pa na čega ono liči? Na čega? Ono je strašno, ono je cirkus. Ali Mile, je li skupština u prošlom sazivu izgledala kao reality? Nije bilo pozicije, izgledala je skupština tako. Ali vidi jednu stvar, kad si rekao skupština, ja sam nekad voleo cirkus. Ja imam i danas velikog prijatelja koji ima 83 godine, zove se Milan Sliva. Živi u Srbobranu. On je vlasnik cirkusa Korona. On je vlasnik cirkusa Korona. Ja sam njega upoznao pre jedno 40-50 godina.
kad je gostao u Staroj Pazovi i mi smo donda dobri. Ja sam voleo da idem u cirkus. Dresirani konji, dresirani medvedi, dresirani lavovi, da bi na kraju oni njemu, Srbija njemu pokupila i medvede i lame, nije imao lavove, ali imao srbobranu medveda, imao je 4-5 lama, oni su njemu sve pokupili. Ne znam zbog čega, smetali su komšijama. Ne mogu da smetaju komšijama i dan danas mogu da te odvedem da vidiš njegov plac koji ima oko 2 hektara, 2,5 hektara na izlasku iz srbobrana, je ograđen žicom, s tim što je medved bio u jednom kavezu pravom, debelog gvožđa, i oni su pokupili kao muče životinje. Zašto ih muče? Zašto ih muče? Ma ne, treba da ga pusti, da hoda kao jaguar. Tako je. Onda te lame išle su po dvorištu, imale su velik prostor, no oni su to sve pokupili. Šta hoću da kažem, ja sam cirkus voleo i volim ga i danas. Ali ovo ne mogu da gledam. Ovo nije cirkus, ovo su bljuvotine. Cirkus je skupština. Skupština je cirkus. E sad ja, pre neki dan sam s njim razgovarao, rekao, što ne odeš kod Vučića da vidiš da otkupiš taj poslovni prostor i da prikazuješ ljudima posebno kanalu ceo dan skupštinu, jer oni prikazuju na drugom programu, ali ne stalno. To je velik cirkus. Ono je strašno šta se u skupštini dešava. Ono je strašno. Kakve se bljuvotine iznose, ono je strašno. Ono je neviđen, to je cirkus. A ovo su bljuvotine. Ovo su bljuvotine, ti svir snimaš, jer nema nikoga, jel? Ti snimaš kompletne jebačine, pa šta mi ne znamo da jebemo? Mi ne znamo da je, meni je bitno da gledam koga jebe tamo. I to na državnoj frekvenciji. Alo, bre, ste vi normalni? Ste vi normalni? Izjave koje kakve budala, tamo dolaze drogoši, koji su navodno izlečeni, kakvi izlečeni. Tamo dolaze robijaši, šta ti ja znam, i sad treba, ja čak mom sinu sam ranije govorio, sin, ono što ja radim, ti radi kontra od mene i bit će nešto od tebe. Moj sin je profesor biologije i hemije, jel? Ja sam takav kakav sam, ne želim da nikom budem uzor. Ja samo pričam neku priču iz koje treba izvući neke stvari i kasti, vidi ono onaj što matori priča, ona žukela matora što priča. Pa jebo matora koje je to sve tako. Pa stvarno ne treba tako raditi. Ja hoću da ukažem na nepravilnosti. To je ono što ti pre rekao, kaže ne sme svako. Zašto ne sme? Pa nije to zakonom, istina nije zakonom zabranjena. Sve je to u redu. Tužio me on, tužio me tamo jedan što se drogirao, tu iz Pazove. Ne. Kad je njegova supruga videla šta će Kamila Ulemek priča, pa ona se frapirala, pa on kad vide, pa oni su se razboleli u kući. Jer njemu je prošlo zadnje osude, je prošlo 10 godina. I njega je neko nagovorio, znaš, sad ti ne može ništa, to je zastarilo. Mi dolazimo na sud, moj advokat je izvukao iz kaznene evidencije koja nikad ne zastareva, uvek može se pozove na sudu. On kaže da on nije drogoš, da se on nije drogirao. Međutim, moj advokat lep uzme i pročita. Te i te godine, Inđija pod brojem tim i tim, 6 mjeseci zatvora za krađu, jer je drogiran, bio pod utjecajem droge i krao je na groblju. Te i te godine Sremska Mitrovica ga osudi na godinu dana i stavi mu obavezno lečenje od narkomanije. On skoči i kaže... Nisam, da, 3 godine. On kaže, ja sam bio samo mjesec dana. A nek si bio i 3 dana. A ti si lečeni narkoman. Kako ti možeš mene da tužiš, ti si povređen. Od čega si povređen? Prije tebe tuko. Ja sam samo ispričao istinu. Da si ti jedan narkoman, lečeni narkoman, koji dan danas, ko zna da se drogira, da li ne,
ti mene tuži. I šta mi šta je sudija uradila? Ba, to mogu... Donela delimičnu presudu. Ne 100.000, 50.000 mu dan. Za čega? Da kupi drogu. Šta to znači delimična presuda? Znači da naše pravosuđe, ja ću to sve da teram do Boga. Pa ja, naravno, i treba, to je jedini način da se pobjedi. Ja ću da se pozivam na sve moguće zakone, da dokažem da Mihajlo Ulemek, ne pričam ja protiv droge zato što lično meni smeta droga. Ne smeta meni. Ja sam 50 godina pušio cigarete, posle 50 godina u jednom danu ostavio. Hvala Bogu, u mojoj kući se niko ne drogira, završena priča. Ali vidi da ti nešto kažem. Vanja, nije to sigurno. Ja imam unuku, pravunuku od 8, ne, imam unuka od 15 godina. Ajde, ovi su konji. Najstarija unuka im je 28 godina. Pa za njom ide unuk 26, pa onda ide unuka od 23. Svi troje su udati i poženjeni. Znači oni, ako počnu sad sa svojim ženama, ovaj sa ženom, ovi sa mužem, ne se drugiraju, nek idu do pičku matka. Jer ova najstar ima troje dece. Ali imam unuka od 16 godina. Imam pravunuku od 8 godina. Imam drugu pravunuku od 6 godina. Pa šta ova od 8 godina? Sutra joj daju neku drogu i ja čujem problem. Šta je Milice? Pa Andreja se drogira. Da se ubijem. Zato ja pričam da je droga nešto štetno, da je droga nešto opasno, a droga i zelenašenje idu zajedno. Ovi što trguju sa drogom, oni daju narkomanima i zaduže i sa 1000 evra, ovaj nema da plati, oni ga onda predaju zelenašu, zelenaš isplati ovaj dug od 1000 evra, 1000 i pol, odmah ovog zaduži sa 3, počinju njihovi vojnici da ih tuku, da ih maltretiraju, e onda oni počinju da kradu iz kuće sve šta može, na kraju kad u kući više nema, počnu kod komšija, počnu po prodavnicama, na kraju bude tu i neko ubistvo. U Staroj Pazovi je zadnjih 10 godina 10 momaka izvršilo samoubistvo koji su bili na spisku zelenaša kao dužnici. Niko to iz Stare Pazove, ni iz tužilaštva, ni iz policije, ni iz pravosuđa, čak jedan čovjek tu iz Jana Sikore, ne mogu sad se setim prezimena, njegov sin se isto obesio i kao bilo neko saslušanje ovo ono, nikada ništa. Moj sinovac je ubijen, Mihajlo Ulemek je ubijen 2004. godine, jer je trebao da rastura drogu za tu lokalne te drogo, ne drogoše nego dilere, nije hteo, na kraju je on ubijen, vodio se sud par godina, ja bi to istero, ali je moj brat otišao i sa živcima i zdravstveno i što god sam ja govorio, ne, nije to tako, to je ovako, 7 godina on nije bio. On je 7 godina išao kuće, groblje, kuća. Ja ga vodim na sud u Mitrovicu, jer on ne može da vozi, on nije registrovao 7 godina auto, imao je tada Audi A stotku, 7 godina auto nije registrovao. Ja ga vodim na sud. Znate koliko je daleko išao i taj sud i ta policija? Ja dođem do vrata, ne puštaj me unutra. Kaže, gospodin Branko može, vi Mihajlo ne možete. Zato što bi ipak ja sam pokušao da isteram neke stvari. Ne. Ja sam bio samo jednom u policiji u Staroj Pazovi. Iz Mitrovice, taj neki... On je kao neki operativac, posle je postao šef operative. On je meni rekao da je to klasično samoubistvo. Ja njemu kažem da ne tražim, svi su mi tu papiri. Ja njemu kažem kako ste vi došli do toga. Pa kaže operativni rad, dobro. Bari Zlatko iz Sremske Mitrovice, inspektor.
Dobro, došli ste operativni radom. A recite vi sad meni, šta ja da radim s ova dva papira? Kaš, kakva su dva papira? Ovo je papir kada je Mihajlo pokojni primljen na urgentni. Piše, primljen Mihajlo Ulemek sa prostornom ranom, ulazna rana, slepo oče desno, 0,5 cm, izlazna rana slepo oče levo, 2 do 3 cm. Kada sam otišao posle 4-5 dana, pošto je on preminuo u međuvremenu, on je i tad bio mrtav, ali eto, da ne pričam sad kako i zbog čega, ja sam preko gospodina Slavika, i to ću mu biti zahvalan dok sam živ, preko njega uspeo nekako da ga održavamo na aparatima, dok se to malo ne stiša, mi njegovu majku i oca, tu mi je pomogao mnogo doktor Slavik. Kad sam otišao po njega, primio me neki profesor, mogu vam reći, ti lekari to su, kad završi onaj prvi stepen bez specijalizacije, pametni ljudi. Ova ima neke diplome, tamo neka čuda, i Amerika, i šta ti ja znam. Očekuješ jednog otresetog čoveka. On je tako delovo zbunjeno, jer vidim da je njemu naređeno da on to kaže. I on to napisao, jer šta je sporno? Ulazna rana slepočno desno, izlazna slepočno levo. Pokojni Mihajlo je bio strogi levak. Što znači, on bi pucao u levu slepočnicu. On puca ovako, ne puca se. Nemoguće. Nema potrebe. On puca u levu, reše se ubije. Jel? I on mene još pita. Rekli su njemu i supa, da ne govorim da nije veštačeno ni njegova odeća, da nije veštačen ni pištolj iz kojeg je ubijen, jedino uzeta parafinska rukavica. Ali pazi, ti tu imaš toliko elemenata da ti odradiš to, ti treba da, da kompletno njegovu odeću veštačiš. Ovi trojica koji su bili s njim, treba oni da veštače njihova odeća, jel? Ne, oni samo uzeli parafinsku rukavicu i vidi sad jedan od njih, ima Mihajlo, čestice, i jedan od njih ima. I kad sam ja pitao tog Barića otkud njemu čestice barutne, kažu on, pa znate, te čestice mogu da se pojave i kad čovjek jede grožđe. Evo vidi, ja sam Srbin i ovo za mene nešto znači. To je izjava Barić Zlatka u supu u Staroj Pazovi, pred načelnikom supa, tad je bio neki Knežević, načelnik supa, zovu ga Pištolj, pred njim, da kaže, mogu barutne čestice, te čestice, nije rekao barutne, te čestice mogu da se pojave i kad čovjek jede grožđe. Ja mu nisam pao u nesvest. Ti toliko, mislim sam ja budala, majko, ti jeme da će to progutati. Ja kajem o čemu ti pričaš. Taj isti je, se vratim na toga mrtvozornika koji je na taj patolog koji je, kad sam ja došao da preuzme leš, on mene pita mnogo stvari, da li je u familiji neko bio slon suicidu, da li ovo, da li ono, kakva je familija, na kraju on mene pita, je li pokojnik levak ili dešnjak? Ja kažem, gospodine, pokojnik je izraziti levak. I on napiše, ulazna rana slepočno levo. Znači, nakon toga promijeni kompletan izvještaj. U stvari, on je nju već napisao, već je mene čekao nalaz, ali je samo hteo da dobije potvrdu. Da. Dobije potvrdu i on napiše ulazna rana slepočno levo. Izlazna slepočno desno. Pazi, ja sam 10 godina radio u hitnoj pomoći. Tada urgentni centar nije postojao, ali su postale ostale. Mi smo, recimo, sve te takve stvari vozili u Zemunsku bolnicu. Znači, bez obzira, pa tad nije bilo ni ti dežurstava, tad je Zemunska bolnica radila svaki dan
I mogu ti reći, od 70. do 80. dok sam radio u domu zdravlja, Zemunska bolnica je imala najbolji ekipu hirurga. Doktor Dekleva Nikola, poznat u svetu. Doktor Kavujnović, poznata u svetu. I svi ostali, Baklaja, Dekleva, i šta ti ja znam, sve su to bili vrhunski stručnjaci. Čak su tehničari po 10-20 godina provodili na prijemnoj hirurgiji. Toliko su se izvežbali da i nisu menjali. Jer ti kad na jednom radnom mjestu se usavršiš, to je ono u čemu su Švabe jake. Švaba radi ovu olovku i on sad radi samo ovo ovdje, taj deo. I on ceo vek provede na tom delu, on se toliko usavrši. A mi sve znamo. Mi kad odemo u inostranstvo, mi smo i električari, i bravari, i strugari, keramičari, i mi znamo da sastavimo ekipu fudbalsku i mi se razumemo u sve. U stvari smo gomila budala, veliki komadi budala koji ne znamo ništa. Koji samo znamo da lažemo, da krademo i da otimamo. Mile, da se vratimo na socijalnu politiku. Ajde. Pokazao si nam izvještaj od penzije svoje ovde. Kad se vratimo recimo na tu bivšu Jugoslaviju, tamo je penzioner, kakav god da je bio, čak i ako nije imao puni radni staž, ipak imao neko dostojanstvo i s tom penzijom je mogao da živi normalno. Mi smo vidjeli prosto nevjerovatno za rubriku, vjerovali ili ne, tvoj izvještaj od penzije. Vidi Vanja, ja sam, kad sam bio mlad, razmišljao, Bože, kad ću ja otići u penziju, da mogu ako da se opustim, da dođem u dom penzionera pre podne, da popijem rakiju dve. Šah ne igraš ili? Pa vidi, šah je meni prvi sport posle drkanja. Tako da ja to nikad nisam igrao, ali volim karte. Ne znam, ali volim, a to je opasno. Nešto kad ne znaš, a voliš, to mnogo košta. Ja sam zato glup, ali ne veze. Zarađivao sam, pa sam mogao da izgubim. Mi imamo i dan danas dom penzionera u parku u Staroj Pazovi, koji je sad jedna ruina. To su penzioneri, oni 60. i 70. godina, koji su posle rata još par godina radili, počeli u penziju. Tu su se skupljali i to je u parku. Prvo, jako je lepo. Čovjek u 65 godina prošeta kroz park, sretne tamo nekog od ovih koji ne interesuje karta i šah, sede na klupi, kako si, šta radi, šta ima novo, kako ona tvoja, dobro je, eno je kod kuće, sprema ručak, malo se ispričaju, on dođe, ej, daj mi jednu kafu, pa nisi popio kod kuće, nisam, daj mi. Kad krene kući pred ručak, popije još dvije rakije, odigra dvije, tri partije karata. Vidi, svi ti penzioneri koji su dolazili u šah klub, a ja ih znam mnogo, nažalost, pokojni su, pa dobro, imali su i godina. Svi ti penzioneri su bili lepo obučeni, nisu nosili neka drunjava odela, nego su bili lepo obučeni i niko od njih nikad nisam čuo da imaju neki problema. Svi su oni plaćali struje, plaćali vodu, plaćali posle i gaz koji je došao 80. godine u Pazovu, ne, 89. Plaćali taj gas i to sve, vozili su solidna vozila, dosta se vozilo kod nas te zastave, jer to je ono jugoslovenstvo. Što ću ja da kupim Opela ili da kupim Forda, ja ovdje pomažem moju fabriku zastavu. Dobije na kredit 100 jadina, 1100 kubika, 1300, posle došao Jugo, pa još u Jugo kad ugradiš plin, ej, voziš se. Koliko hoćeš. Koliko hoćeš. Svi su ti penzioneri u vreme Tita, pa i posle Tita, ti 10 godina, dok nam nije rat jebo mater, a posle svi ovi lopovi koje je rat izbacio, svi ti penzioneri su, ej, iću sa babom ove godine na more. Ovaj kao, ja neću ići na more, ja ću ići u banju. Bio sam u banji proletos, iću i sad na jesen u banju. Pazi, ti penzioneri su išli dva puta u banju. Sada oni ima daju vaučere neke, sad oni preko udruženja penzionera šalju i
na par rata, na par čekova, na bogova, sad se dobijaju naopako u neke banje, idu po 5-6 dana, ej što sam se lepo proveo, nije popio kafu na svoj račun jer nije imao, sad je to jad i beda, razumeš? Ja neću da kukam na moju penziju koja je mala, video si je, ja neću da kukam. Jer oni nemaju da daju više, ne moraju. Ja sam napravio dvoje dece, ti moji dvoje dece su napravili drugu, moji unuci su sada veliki. I to je tvoja penzija, je li tako? I oni, brate moji, to je moja penzija. Treba mi, ja zovem Miloša, treba mi 50 evra, evo deda, nikakav problem. Ja i dan danas pomalo nešto raduckam, ja hranim svinje, mangulice, ja sam ove godine zaklo 4 komada za nas, ja imam svoje kokoške, petlove, zdrava jaja, kod mene nema koncentrata, kod mene ni džak od koncentrata se ne unosi, a ne koncentrat unutri. Znači, zdrava hrana i to je moje zaduženje. Ja ti mogu reći da sam ja zadovoljan. Ali ni jedan penzioner pored mene ne može biti zadovoljan zato što nema ovo što ja imam. Nema. Ima stančić ili ima neku kuću koji je digao u vreme Tita, kad su bili krediti i to, digao u vreme Tita, sad toj kući treba promeniti oluk, aj neće još ove godine, jer ti oluci, znaš kako je, ti penzioneri ne mogu da se popnu, svaki da se popne da ga očisti, a taj oluk treba čistiti svako proleće i svaku jesen, jer kad se natalože lišća koje opada, on istrune, on istrune. I onda neće ove godine još menjati, nema novaca. Da sve je teže svake godine. Nema novaca. Zašto nemaš novaca? Zato što je penzija mala, sve skupo. Penzija mala, sve skupo. A mi kažu, ekonomski tigar... Evo kad smo kod penzije... Da vidimo kako to je. Evo kad smo kod penzije, naš dragi predsjednik je dao vodič za penzionere. Znači uputstvo imamo. Evo. Kako preživjeti? Vodič za penzionere. Verovatno će da nas vodi u tri lepe pičke materine. E, ne treba mene niko da vodi, niko me do sad nije vodio i ne treba niko da vodi. E, vidite sad, uzao sam ja malo tu listam, nemam šta drugo da radim, ja uzao sam malo listam i na jednoj strani ja nađem ovako. Tako je prosečna penzija 2012. godine iznosila 203,5 evra. Dobro. A 2022. 267,6 evra. No. To je razlika 64,1 evra. Je li tako? Istovremeno, prema procenama nadležnih institucija, prosečna penzija u ovoj godini iznosit će 322 i iznosit će i bit će za više od 20% veća u odnosu na penziju ostvarenu u 22. godine. To će tek da bude. I sad da se mi vratimo na ovu penziju koja je sad momentalna. Lepo je to, tu je razlika 64,1 evra za 10 godina. Je li tako? Ali ima jedna druga stvar. Ima jedna druga stvar. To je 30%, je li tako? Molim? 30%. To je negde 31,5%. Za 10 godina. 64 evra je 31,5% je uvećanje za ti 10 godina. Ali imamo mi drugu stvar. Imamo mi, recimo, gde kaže ovako, mleko 2012. godine, litra mleka je bila 70 dinara, a 2023. na današnji dan je 150 dinara. To je 114%. E sad, izvini, ja se mnogo ne razumem u matematiku, ovdje je 31%, ovdje je 114. Je li ovo veće 114? Četiri puta skoro. Četiri puta. Pa ja bih pitao gospodina predsjednika,
jer on misli da samo on zna matematiku. Eto, ja nisam završio prava, pa nešto znam da računam. Druga stvar, jogurt, 93.2012. 170.23. 83%. Piletina, ona nije mnogo otišla, od 295, točno na 380, 29%. Svinjski but je od 650 otišao na 1050. Juneći but od 688 na 1300, 89%. Ulje, dijamant, jedna litra je bila 2012. 189 dinara. Jedno vreme 2013. je bila 135. Sad je 220. 63%. Ali ima jedna druga stvar. Ovo je potrošačka korpa. Kuću i te starije stanove treba ugrejati. Treba kup drva. Jel da? E vidi kakva je razlika u drvima. Bagremovo drvo za loženje. 2012. je bilo 25 evra kubni metar. 2022. 82 evra ili 9.500. 228% je otišlo drvo gore. 228%. Hrastovina ima i 30 i 35 evra. Sada je 82. Znači ovo je 30, 35, 2012. Sad je 82, isto kao i bagreno, isto 9.500. 134% je otišlo gore. Predsjedniče, što se nisi borio da ovo ne poskupi? Nek ostane penzija. Kako sam živeo sa 18, tako sad živim sa 20. Nek ostane penzija. Što se nisi borio da ovo ne poskupi? Ti si meni digao penziju za 31% za 10 godina. A ovdje su cifre od 228, od 134, od 114, od 89, od 83. Šta je sa to? Dug, ma nismo mi dužni. Ne znate vi da računate, ljudi, ma nismo mi dužni. Kakav dug, ne, nemate vi pojma. Doće sada vama stručnjak da objasni. Siniša Mali, on inače poreklom iz Novih Karlovaca, njegov, da li je deda, da li otac, rođen u Krivaji, 48, 50, 52, otprilike 56, 58 broj, tu mu je rođen deda ili otac. I nije ni bitno. Inače, on je poreklom tu iz Srema, iz Novih Karlovaca, on je najveći stručnjak. I on je objasnio ljudima, ne. Nismo mi dužni ošte, taj dug, nema veze s onim dugom iz 2012. Jer 2012. mi smo bili dužni 15 milijardi. Znaš koliko smo sad dužni? 33. 33! A te 33 su manje od onih 15, bre čoveče. To su neke druge pare. To će sad doći Kinezi da nam naprave još par nadvožnjaka besplatno. Nema veze što će oni za 2 godine potonuti. Napravit će nam par pruga, razumeš? Jer evo sad počinje pruga da se gradi ovamo prema jugu, jel? Biće to, brzo će to biti. Brzo će to biti. Da li 2024. da li 2824. nije bitno, ali tu je, brate moj, brzo će to biti. Ko preživi, pričat će. Ko preživi, pričat će. Brzo. A mi gradimo strašno, bre čoveče. Ne gradimo mi, nego se naše rukovodstvo ugrađuje. Ugrađuje onaj 10%, onaj, pa viš da stalno nekog uhapse. Stalno nekog uhapse. Te iz EPS-a, te iz MEPS-a, te iz Boga Oca, ovi krali tamo. Šta su krali? Ovi kradu na putu. Jesu ovaj loži blato u EPS-u. Ovaj. Viš da gore blato? Da, može i blato. Viš da gore blato? Šta ti je bre čoveče? Jedan robijaš je davni tamo godina posle rata, pričao bi jedan stari čovjek u hotelu, to sam zapamtio, robijaš jedan, taj je falilo odmah posle rata, ono kad je bilo za obaveze u zatvoru,
I u Požarecu nisi mogao dobiti ovo, ono između ostalog i kvasca. I on proda kvasa za debele novce, sad treba da se umesi hleb. I on kaže polako, nemoj se sekirati. Pepela proseo i sa pepelom napravio kvasac i umesio hleb. Jeli ljudi, jeli. E, tako da i ugalj vidiš da može da gori to blato. Vidiš da može da gori to blato. Možda je to inovacija, televizija. Nekako će svi da... Mi gledamo ko konji u tu televiziju. I ja sad, evo, malo pre sam ti rekao da kod mene se film ne gleda. Ovaj Pink ne gleda ne zato što nemaju emisije. Ima, recimo, Pink jedino šta ima dobro, to je Pink Western. Ovo sve drugo su reality, šta ti ja znam, budalaštine, koje kakve. Ovaj, ali ja puno poverenje u RTS 1. Ej, Bog, tebo to, šta ja ima da gledam ovog prevaranta, ovog koji je pokro Bogu noge, gledam ove ljude. I šta se dešava? Je čuo krađe na RTS-u, Bujošević, ova Kovačevićka i ovi svi. A mi svi plaćamo pretplatu za to. Svi. Svi, još brate. Hoće da dođu da otimaju imovinu. A oni šamare. Znači, nema, burazeru moj, nema. Ja, evo tu mi je iza frižider, imam i tamo neke frižidere i zamrzivače u kujni, ja ne idemo što da otvaram. Ja kad god nešto tražim, ja kažem ženi otvori ti. Ja se bojim da slučajno ne iskoče ili naš predsjednik ili frižidera ili neki lopov. A već iskako, već se dešava. To neko ona se uplaši, razumeš? Rekom, bojim se da ne iskoči čovjek iz frižidera, brate moj, ili ti njegovi lopovi. Kod nas na lokalu, to je strašan lopovluk. To je strašan lopovluk. Meni je žao što nisam doveo čovjeka iz Banovaca da vam ispriča o lopovima pazovačkim. Počeo od predsjednika opštine, pa redom. To je strašni lopovi. Oni su pola miliona evra godišnje podele neka udruženja. Ja imam podatak, ne tvrdim da je tačno i ne smem da tvrdim, ali ja imam podatak da ti pola miliona se pola vraća predsjedniku. Pola miliona evra podeljeno na koje kakve, aj tako da kažem da i ja nazovem nevladine organizacije. To su koje kakva udruženja penzionera, udruženja pevača, udruženja ne znam nija čega, golubara, lovačka društva i to. Boraca. Nikad više nije bilo boraca nego sad. Ajde, drugi svjetski rat bilo je i posle rata i onda boraca. Ali vidi, ne možemo mi, naš mnogi kažu, kaže da je bilo toliko boraca za vreme rata, Hitler ne bi, to je ipak bilo većeg obima. A mi smo ovdje ratovali jedno vreme sa Hrvatima, posle sa muslimanima, na kraju sa šiptarima. Sada koliko imamo mi boračke organizacije u Pazovi, ti ljudi da su bili na ratištu. Mi bi do Beča stigli. Ja i ti bi u Zagrebu ovo snimali. Ja i ti bi u Zagrebu ovo snimali. I ne bi pili kavu, nego bi pili kafu. Ne kavu, kako kažu braća Hrvati. To je lopov do lopova. Lopov do lopova. Vidi samo jedan primjer. Čovjek je pre, šta ja znam, 7-8 godina, aj neke 10, bio običan konobar. On sad ima dva prelepa hotela. S tim što jedan hotel ima i gore i dole salu, a jedan ima samo valjda dole, nisam nikad ni bio, neće ni biti, prima 500-600 ljudi. Prenoći šta i šta ti je. Dva prelepa hotela. Sa velikim parkingom, sa velikim kuhinjama, radi strašno. Pa neke 10 godina. Za 10 godina da je digo 3 miliona kredita, on to ne može da napravi. On to ne može da napravi. Jer mu je prvi hotel, ima dole salu i dole mu je sve za
radi preradu, ima gore salu koja je u nivou nešto malo uzdignuta iznad nivoa zemlje, tu ima isto lepo prelepu salu i onda ima iznad te sale prenoćište. Kaže da su mu sobe odlične i to sve. E onda je napravio, od koga je on kupio taj plac, ja ne znam, verovatno je to od opštine kupljen, to je bila neka ciglana i zvala se Virgova bara. Tako se zvao taj plac, Virgova bara. To je on nasuo, pazi, prvo to treba nasuti. Svaki kamion zemlje u Staroj Pazovi od 10 kubika košta 50 evra. Ajde neka on plaća 20-30, ali to treba jako mnogo, ili je tu velika kvadratura, pa samo za zemlju mnogo novaca. A di ovo ostalo? A di su ograda, a di je postao betoniranje? Hoteli su prelepi. Za 10 godina, ali on čovjek se samo smeje kao konj i on, brate moj, kogod je na vlasti, baš sam tebe i četio. Ima jedan tu neki Milaš koji je rekao to jednom rukovodiocu, baš tom Kruževiću, gospodine, vas je sam Bog doveo ovde. Vas je sam Bog. Pazi, to su ti ljudi, ligavci, koji se ulače u dupe. Nije taj Kružević kriv toliko koliko su oni krivi. Kako zgoni napravo. Taj Milaš je jedno govno propalo, koji je propao i kuću izgubio i sve moguće. Ima ženu jako dobro, Slovakinja jedna i Pazove, divna žena. Ali on je jedno govno koje ne košta dve banke, razumeš? I on sada bi se dodvorio tome Kruževiću koji drma opština Stara Pazova, on njemu kaže, vas je sam Bog poslao. E tako i ovaj. On je za vreme Jovića, za vreme Žuti napravio hotel, ja sam bio prisutan na centru, kada je nosio predsjednik opštine, tri konobara nose u opštinu da se jede. Uvali ovako velike, staju na parking, iznose i nose u opštinu da se jede. Taj Jović, da li, mislim da je bio jedan mandat, on je u opštini Stara Pazova proneverio 14 miliona. Na kraju on priznao. Znaš kako je kažnjen? Godinu dana uslovno na tri godine. Žena iz Niša, sticajem okolnosti slučajno, žena iz Niša kažnjena, ovaj proneverila isto tako 14 miliona, kažnjena 5 godina strogog zatvora i da vrati pare. Ovaj nikad pare nije vratio, ali je zato jako lepu kuću u Lenjinovoj, bivšoj je sada ulica Mihala Filipa, napravio jako lepu kuću, napravio bazen, oni sad na bazenu kad god je lepo vreme organizuju sedeljke. Gde je on još uzeo novce? Mi imamo kuću fudbala. Kuća fudbala je prvo nuđena Ješiću. Ja Ješića... To je bivši načelnik Inđije, je li tako? Tako je. Ja Ješića sam poznao u prolazu. Nikad ja s njim nisam popio kafu. Jednom je učinio jednu uslugu, hvala mu. Kad mora politika da se uključi u zapošljavanje, moja unuka je trebala da uči frizerski zanat. Škola nema više mesta, onda sam ja zamolio preko nekog drugog Ješića i Ješić mi to odradi. E to je jedini kontakt koji sam ja imao s njim. Nikad ja nisam išao u Inđiju da nešto tražim ovako. Ja mogu jednu stvar da kažem. Da li je Ješić krao, da li nije, ja ne znam. Ali je Ješić izgradio Inđiju. Inđija je sad jedan prelep grad, gradić, ne grad, gradić. Inđija ima pešačku zonu, Inđija ima mnogo jaču industrijsku zonu od nas, Inđijska glavna ulica je sređena, od proleća pa tamo celo leto, svako jutro se ono zelenilo u glavnoj ulici prska i okolo, održava se sve.
I Ješić je, kad su došli ovi smenjen, jel, nešto sam htio da kažem za Ješića, pohvalno, kažem, ja sam njega jednom u životu, ja sam nešto htio, vidiš, izgubio sam se, nešto sam htio pohvalno za njega da kažem, za tu Indiju. Pa dobro, napravio je da to liči na nešto i napravio, da... Napravio je, znači, za vreme žuti napravio je čudo. Skinut sa vlasti, otišao je gdje je otišao, došli su ovi, ne znam ja šta se dešava u Indiji, ali znam jednu stvar, da, Ješić je Marijana Rističevića istero iz opštine, Marijan bio potpredsjednik i on ga istero. Kad je Ješić otišao, Marijan se na velika vrata vratio u skupštinu, sa Gakom i svojima dobar, prave tamo čuda šta prave, i opština Indija, ali zato u Staroj Pazovi ništa izgrađeno nije. Ništa. Staroj Pazovi, brate moj, malo su raširili taj put na centru, su malo nešto raširili, napolili su tamo neke ti parking prostori su bili, oni su malo proširili ovamo, sad se grade neke zgrade bez reda, bez ičega, dve kuće ovdje ruše se, pravi se zgrada. Tri kuće ovdje se ruši, pravi se zgrada, mislim su napravili jedan kompleks. Da, urbana kako to, svak za sebe, jel? Kroz tamo prema stanici, jedna zgrada u baštama, vidim, nikla pre mjesec, dva dana. To se gradi bez nekog reda. Druga stvar, ti što grade u Staroj Pazovi, to nijedan nije zidar, to nijedan nije građevinski preduzimač. Tu ima 4-5 građevinskih preduzimača, oni rade po neke kućice i to krpeže, a ovo su sve ljudi, ne znaš ni ko, ni odakle. Ali postavljaš od jednog građevinara. Znaš, Mile, to je biznismen iz Beograda, znaš, Mila, ovo je biznismen odavde, tu sve neki biznismeni, ja dvojicu, trojicu znam, koji nemaju kjer za čega da ju, nisu imali za čega kjer da ju uvede. Oni su sad biznismeni, oni sad prave zgrade, a te zgrade, sreća je, što u Vojvodini nije trusno područje. 1% postoji da možda bude neki zemljotres, inače vi da vidite te zgrade. Rade se na pola bloka, beton je ovako debljine, to je strašno. Vidjeli smo u Turskoj šta se desilo, tako neki dan. Evo, Turska nam je primjer. Evo sada vas odvedem i u mojoj ulici, i ovamo levo, da vidite zgrade. To je, brate moj, kao da će tu stanovati golubovi. Pa eto, ako slučajno to i padne, golubi će da odlete, koji ne odleti na vreme, taj će nastradati, ali dobro, golub nije skup. Kao da tu neće spavati deca, žene, ljudi i najgore deca. Šta je to interes? Njima je važno da uzmu pare. Jer ti u Beogradu nemaš ispod 4-5 hiljada kvadrat. Ovdje je 1300-400. Ovdje je jedan Pera, neki preovčanin, koji 2012. godine dugo 80 hiljada evra zelenašima, pa je pobegao u Bosnu. On je sad napravio u Banovcima 4-5 zgrada. Zbog njega je godin dana bila zatvorena jedna ulica. Zašto on tu radio? On je inače u opštini u SNS glavni. Dođe Kružević, žokej pa on. Znači Kružević, žokej pa on. To je trojka, brate moj. On gradi, on piči, nema tu problema. I još ima jedna stvar, to mi je rekao jedan preduzimač. Kaže, dok on, kad završi zgradu, dok on ne proda stanove, mi ne možemo da dobijemo upetanu dozvolu. Znači, tek kad završi on posao, kad finansijsku konstrukciju, onda se dobije. Da, da, da. E to se sve dešava na 31 km od Beograda i na 40 km od Novog Sada. To se sve dešava.
Mile, za kraj još jedno pitanje. Samo može još 12 pitanja. Da završamo, pošto najvolim da odemo i na ručak, ako imaš vremena da... Ovaj, posto ne moramo mi da idemo na ručak, ručak ima ovde. Nemoj si ne, ali Pazova je poznata po tome, pa volio da je odem. Nije, lažu te. Pazova je nekada imala gurman, imala još par kafana. Pazova sada nema neke kuhinje da se može pohvaliti. U Pazovi prvo što ja obožavam, nemoj jagnjetine. Imaš recimo jako lep restoran, ako nekad navratiš, jako čisto i jako lep, Vila Sunce. Ne reklamiram ja njih, ali ja jedino tamo idem da jedem. To je jednoga pravog ugostitelja, Janka Krnete sin drži, ali normalno po tatinim rukovodstvom, kod njih ne znaš da li je čistije, da li je hrana bolja. To je jedina kafana koju ja mogu da ti preporučim u Staroj Pazovi, inače ovo drugo sve, ne mogu da kažem i Pekećova kafana ima svoj. Pekećova kafana, od kako je Čeka Miloš otvorio pre 40 godina, uvek je puna, sin je pored oca naučio da radi, i Pekećova kafana isto ima dobru kuhinju. Ovaj, sad radi unuk od tog Čeka Miloša. Tako da mogu da kažem dve kafane u Staroj Pazovi. Pa dobro, i dosta je, nije velika. Pa nije dosta. Bilo je ranije više i bolje. Ranije je tu bilo jako mnogo kafana. To što je Vila Sunce, to je nekad bio neki... mi se zaboravim čovjeka, jako dobar sam bio s njim, Miličević neki, on je počeo studire u Beogradu, ženio jednu kuvaricu i otvorio, on je posluživo. Gazda kafane je posluživo. To znači da je već nešto. Kažu ljudi, znam, kaže, što ti, Sloba Miličević, inače tvoj Hercegovac, ja ga zvao Mrtvičević. Kaže on, vidi, jesi ti zadovoljno što ti ja poslušam? Koliko nisam. Konobar prvo što će gledati da ti ukrade. Drugo, ti si pismen čovjek, svaki dan dolaziš kod mene pa ćeš vidjeti da ti je danas ukro 100 dinara, sutra 150, preksutra 50. I ti ćeš prestati da mu daješ bakš. On će onda još više krasti. I dolazi do... Ovako, meni bakšiš ne treba, ako ostane, nije bitno, nisam ja gadljiv na novce, jel? Voleo je novce, ali voleo da se kocka. Dece nije imao šteta, ali voleo da se kocka, a isto bio glup za kocku, kubio je mnogo. I onda on po 15-20 dana, mjesec dana radi, i onda kad skupi novaca, onda jednu noć ode i nema ga do sutra dan. Onda Marija pizdi i Marija radi, ali je kod njih hrana bila izuzetna. Pre toga je počeo u jednoj manjoj kafani, zvala se Svako dobro, i on je napravio tu kafanu Vila Sunce. Ovaj je otkupio od njega i nastavio da radi. Ajde, Čeka Miloša sam spomenuo, on je radio, imao svoju klijentelu. Ali je bilo tu još neki kafana, Vanja Rusi otvorio riblji restoran, pa ne znam, zanatski dom imao dobru kuhinju svoje vremeno, dok nisu posle zabrljali, šta ti ja znam. Ovaj, i tako bilo je kafana dosta sa muzikom, i pazio si imao gde da izađeš. Sad ti nemaš, sad imaš samo te sale koje se iznajmljuju ovaj, za ta slavlja, za krštenja, venčanja, i šta ti ja znam koje kakve gluposti, ovaj, i nemaš gde da odeš, da pojedeš, imaš u Novoj Pazovi, ja tamo ne idem, tamo idu opštinari, imaš dve kafane u koje idu, ja ne znam ni kako se zovu, ali tamo su cene opštinske, ako je 100 dinara u Vili Sunca, tamo je 320, jer malo mu je da bude 200%, bar još neki dinar preko 200%. Kao ovdje što smo vidjeli. Malo. Da. Čekaj, Mile, recite mi za kraj, pričali smo o ovim momcima koji su bili
ajde da kažem, i šmekeri koji su radili za državnu bezbjednost, koji su bili face, možemo reći. Njima je većini ta državna bezbjednost na kraju došla glave. Da li je to rad zapravo za državnu bezbjednost, dvosekli mač, da samo zavisi od situacije kada nekome negdje odgovara da skine nekoga? A vidio ti kažem, ne moš baš tako da se definiše da im je državna bezbjednost došla glave. Ovo što sada se zove BIA i državna bezbjednost, to nema veze sa državom. To nema veze s onim što je nekako. To nema veze s onim, tako da se ne slažem da je država... Došli su im glave pojedinci iz vlasti. Konkretno, ja tvrdim i danas da je Arkana ubila država na čelu sa, a to ćete potvrditi novinama, koji ćete i to pokazati. Ja tvrdim da je Arkana ubila Sloba Milošević i njegova gospođa Mira. Gišku isto su oni ubili, isto država Srbija na ratištu. Ove druge su sklanjali jednog po jednoga, jer pazi, ona prava državna bezbednost u kojoj, na kojoj čelu je bio Stane Dolanc i koji je stvorio tog Željka, ta je nestala. Došli su neki. Vidi ti sad jednu stvar. Za vreme rata, ko je bio načelnik državne bezbednosti? Jovica Stanišić. Jovica Stanišić. A ko je bio njegov zamjenik? Frenki Simatović. A ko je on? Čovjek koji je došao na tu poziciju, je li on iz miješanog braka, je li tako? Pa vidi, ne znam da li je miješani brak, ako je miješani brak, mama Hrvatica, tata Ustaša. Jel? A neće, nisam znao da smo oboje. On je iz Dubrovnika. Njegov otac, njegov stric je bio od prvog dana u Partizanima, a njegov otac je do 43. bio Ustaša. Jeli mi smo Srbi, kad imamo dva sina, jednog u Četnike, jednog u Partizane, pa ko pobedi? Jebeš mu mater. Dobro imati na jednoj drugoj. To su i Hrvati radili. Njegov otac je, e sad, nema veze to. To nema veze, to mora negdje biti zapisano. Šta će tebi taj Franko Simatović u državnoj bezbednosti države Srbije? On je dobar kao Hrvat, nikakav problem nije. Mnogo Hrvata živi u Srbiji, niko nema pravo da njemu kaže marš napolje iz te Srbije, tu je u Beograd oselio se, tu je završio neke škole, ali zemljače, zemljače, ja sam 1991. godine zamerio profesoru Kovačeviću, zvanom Džeki, što je predsjednik lovačkog društva. Ja kažem, kako tebe nije sramota da budeš predsjednik lovačkog društva kao Hrvat? Pa kažeš, kakve to ima veze? Pa ja znam da će ti se javiti iz Zagreba tvoji rođaci da im kažeš koliko ima. Jer pazi, samo mi Srbi radimo danas za danas. Svi drugi za svako slavlje i za svaku događaj se pripremaju od ranije. Hrvati, ovo što se desilo 1991. oni su to počeli da pripremaju 1946. Mene jedan nazvao i kaže, nisi u pravu. Kako nisam u pravu? Imali ste mas pokret, pa ste imali ono upad 20 i nešto, oni Ustaša tamo kod Mostara, gdje su upali. Ne, u srednjoj Bosni su. Tako je, gdje su bili, nema veze. To su sve bili pokušaji. To su sve bili pokušaj. Jedan iz Golubinaca, Crnković... Bilo podmetanje bombi u Beogradu, je li tako? Bilo podmetanje bombi u Beogradu. Neki Crnković iz Beograda, Željko, veterinar, bio direktor Napretka, on je odmah prvi otišao za Hrvatsku. On je kad bio mas pokret, on je 47. godište, znači on danas ima 76 godina, kad je bio mas pokret, on kao svršeni, šta je završio, fakultet je završio, kao akademski građanin u Zagreb, vratio se i kaže svojim šokcima u Golubincima,
dolazi naše vreme. Dolazi naše vreme. On je napravio spisak svi HDZ-ovaca u Golubincima. Svi HDZ-ovaca. Ja nemam taj spisak, ali imam spisak iz Slankamena i iz Novi Banovaca, koji su bili članovi HDZ-a. Dolazili su im iz Zagreba na njihove sastanke. Oni su pripremali to sve. Jer rat je trebao da počne u Zemunu. I svi jedan Hrvat u 10 sati ide u krevet i kaže, prekrsti se i kaže, daj Bože da se probudim u Zemunu. Kada ustane ujutru, jesmo u Zemunu, nismo, valjda ćemo sutra. Jer njihovo je nezavisna država Hrvatska do Zemuna. Jer ti od Zemuna do Šida, odakle počinje nezavisna država Hrvatska, imaš više sela sa Hrvatima nek sa Srbima. Zemun je pun Hrvata. Novi Banovci puni Hrvata. Stara Pazova ima svašta, da ne govorim. Stara Pazova je jedna septička jama u kojoj svašta ima. Beograd i Stara Pazova su dve najveće septičke jame. Golubinci, puni Hrvata. Putinci, leglo Hrvata. Ruma, Hrvati. Breg i ovo ostalo, sve Hrvati. I onda gore tamo imaš iza Rume, Kukujevce i šta ti ja znam. Sve do Šida, sve Hrvati. Dunavom kad kreneš isto, Zemun, Novi Banovci, Slankamen, Beška. Beška je puna Hrvata, Slankamen pun Hrvata, pogotovo Dojni, Zagrad i ono tamo, sve Hrvati. Razumem? Da ne govorimo o Petrovaradinu. Petrovaradinu su ti imao najveće gazde Hrvatske, koji su imali po 10-15 hektara vinograda, vinarije i čuda bile gazde, ozbiljne. I pomagale HDZ. Pomagale HDZ. I sad kad je to sve došlo, kako je došlo, kad je počeo rat. Dobro, sad znamo, jel? Oni su sve znali, oni su pre rata, kod mene ovdje vidiš kako se mora ući 30 metara da dođeš do kuće, jel? Kafana je ispred. Domaćine, gazde, domaćine, ja izašao, muško i žensko, lepo obučeni. Znate, mi smo studenti likovne akademije, to mi slikamo kuće. Likovna akademija, brate, je crtanje i ovo, a ne, ti učiš za fotografa. Mi slikamo kuće, pa eto, ujedno i prodajemo ko hoće da uzme sliku, da bi mi malo imali kao studenti. A u stvari šta su oni radili? Oni su slikali kuće da znaju ko gdje živi. Druga stvar, jako mnogo Hrvata je u Staroj Pazovi bilo u udruženju lovačkom. Zašto? Kad je onaj pita iz Zagreba kako je stanje u Pazovi, ma nema problema, imaju svega 3 karabina i imaju 20 lovačke pušaka ili 30. Znači svaki taj član lovačkog društva je znao koliko ima lovaca, koliko ima karabina, koliko lovačkih pušaka, koliko ovoga, koliko onoga. Oni su to sve stavljali. Treća stvar, one radio stanice, radioamateri. Oni su to imali jako mnogo. Ja sam uhapšen u Novom Sadu, jer sam išao na fakultet, mašinski fakultet, kaže gore na kuli, postoji ometač, pošto smo imali jako dobar centar u Redutu, i tamo postoji ometač, to nam rekao jedan iz Novog Sada, proveren čovjek, neki miks koji je radio s njim, normalno uhapsili su me, ja sam tamo zatekao 20 pravi, kvalitetni radiostanica, sve su radile na nedozvoljenoj frekvenciji, jer radioamateri imaju svoju frekvenciju. Ovo su sve na nekim frekvencijama, onaj se javlja Josipu, onaj Andriji, onaj ne znam nija kome, jel? Svi su oni u razoru kontaktirali sa Hrvatskom.
Čak sam nekom Čarapoviću tu uzeo radio stanicu, pa su protiv mene podneli krivičnu prijavu i to Srbin u policiji, Branko Jošić, podnese prijavu kao pita ovoga, kaže Čarapoviću, ne javljaš se, Grga, Grga, ne javljaš se, kaže na, pa kaže, bio Mile ulomek sa nekima iz DB-a i ovaj, morao sam i dati, ma kakav iz DB-a, kaže, to je ulomek ti namesti, on ti je uza stanicu. Protiv mene je podnata krivična prijava. Ja pošaljem advokata i pošaljem predsjednika u Inđiji, kod nas nije bio, nego u Inđiji, udruženja amatera, pošaljem predsjednika udruženja amatera da demonstrira šta može ta Linko, da je ona moćna i da može da... Na kojim frekvencijama radi. Tako je. Jer ima policija na kojima radi, ima što je tako dozvoljeno je. Za radi amatera, ima tako je. Ja sam oslobođen. Inače, ni kriv, ni dužan, radio za državu, mogu sam popiti po guzici i dobiti lepu robiju. Tako da, ovaj, sve su oni i sada, oni i dalje nisu odustali od toga. Oni i dalje, sad se čeka šta će biti sa Kosovom, pa napravit će oni opet brljotinu. Napravit će oni opet brljotinu. A mi toga nismo svesni. Mi, brate moj, šta se danas desilo, mi danas, brate moj, to prihvatimo, sutra zaboravimo. Mi sutra zaboravimo. Ja ne znam, smo mi toliko glupi, mi smo zaboravili šta smo radili 41. 45. Već smo 50. neke godine išli za Nemačku da služimo Švabe. Vratili se svi tamo među Hrvate, među Ustaše. Što su morali ljudi koji su 45. poklali im porodice, što su oni morali da se vraćaju tamo gore? Znaš, ima ovdje mjesta po Srbiji koliko hoćeš. Eno, Srbija nam prazna. Jel da? Ne, vratili se da bi opet doživjeli to što su doživjeli. A doživjeli su svašta. I u Slavoniji, i na Kordunu, i Lici, i u Dalmaciji doživjeli svašta. Zašto? Ne može, jako velika razlika između Hrvata i Srba. Mi govorimo istim jezikom. Makedonce razlikuju, Slovence razlikuju. Pa ide i Bosanci imaju neke, da kažem, uzrečice, nisu to, nije to razlika u jeziku, ali a mi Hrvati govorimo isti jezik. Jel da? Ali, brate moj, razlika je jako velika. Oni su genocidan narod. Oni su genocidan narod. Drugo, oni su skloni lažima. Oni su skloni velikim propagandama, oni u propagande ulažu. Zato Zapad njima je sve dao. Oni, brate moji, stao je danas rat, sutra su ih priznali. Sutra su ih priznali. Prek sutra im dali kredite, pravte ove puteve, pravte ovo, pravte ono. Kaže, naš, sad mnogo Hrvata je u inostranstvu mladi, jer nema kod njih posla. Moraju da vraćaju kredite. Pa znali su one to moraju da vraćaju. Ali su oni izgrađeni. A mi smo dužni 33 milijarda, nismo izgrađeni. Brate moj rođeni, ti izađi na autoput za Niš. Izađi na autoput za Novi Sad. I znaš šta su vratine? Ne. To je put između dve njive. Aha. Ovo je malko bolje. Ovo je malo bolje. I mi pričamo gradimo. Šta mi gradimo? Grade nam Kinezi. Kinezi nam grade. Ja sam video nadvožnjak. Ja sam video prugu. Na dva mjesta mora Soko da uspori. Znaš, vjerojatno se mnogo zaleti, pa ovaj viče... Da ne proleti u drugom. Kude si se zaleteo? Probamo mu kočnice, znaš. Boje se da ne otkažu. Pusti me toga. To je bacanje prašine u oči. To je bezobrazluk. To je lopovluk, to je krađa, gdje ćemo mi završiti. Ima još jedna nedoumica koju ja ne mogu nikako da rešim. Ja ne znam odakle toliko para više u toj Srbiji da se toliko krade. Ja znam ljude koji su čekali da im neko plati kafu. Ti sad ljudi teraju nova vozila, ti sad ljudi imaju po dva, tri stana, u
izdaju, ti ljudi imaju po dva, tri lokala, ti ljudi sede u centru Stare Pazove, tu se pije viski. Ja sam jednog pitao, od kada ti piješ viski, kad znam da se svaki dan pije od vinjaka. Od kada ti, a kaže Mile, promenila se vremena. Promenila se vremena, ajde molim te. Kad ću se ja promenuti, mamu mu jebem u pičku. Da... Ali ja i ne mislim se menjam. Što je rekao neki moj prijatelj Sava iz Djeronja, pitam ja njega, Savo, je li tebi neprijatno što si ti tako ružan? Kaže on, nije čeka, Mile, ja se sam sebi sviđam. Tako se ja sam sebi sviđam i zabole me kurač tako misli. Hvala velika, Mile, neka ovo bude zaključak. Hvala, i hvala. I nadam se da ću imati priliku da uradimo i kod nas u studiju jednom, da ćeš doći u Novi Sad. Pa da samo vi izvolite ovdje, nikakav problem. Poštovani gledalci, hvala velika, pretplatite se na naš kanal i vidimo se u sljedećoj emisiji. Prijatno.